Gdje ja prepodne, ja ga jak nadim na doručku, njega hranim posebno. On dolazi kao kralj da doručkuje, sad i ove druge bi nešto tu da učare, ali moram da ih teram. Jer prosto one su doručkovale, a on nije doručkao ovde. Tako da njih sad moram da teram dobro. A imam sredstvo izuzetno, vidite. Znači, evo ga, ovaj lopov je osetio i šta se dešava? Izuzetno sredstvo, izuzetno. Čak i ovaj mali mora da se otera, koji je dobro doručkovao. Već je drugi put. Pustamo drugi gazda prema tome. Dobro ga moram okupam da bi otišao da te. Sada mora da doručke ovaj jak Nadin Šarenko. To je to. Znači, kod mene mora sve da bude po propisu. Njame, njame, svi moraju da dobije da je to. Nema protekcije. Tako šta da kažem, jak Nadin, prijatno, prijatno. Izuzetni jak Nadin. Mačak. Na, došla mi jedna sa leđa da ukrade dobar doručak ome strašnom Šarenku. A ona je jela, ona je doručkovala. Ide Nadin jaka. Sit je, i povlači se ovaj debeli Nadin, na. Ostatak ovde pleni neko. Izuzetno jako ovo što je ostalo. Neko pleni ovde.